I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Hvala na 200 subscribera, a mi ćemo danas da rokamo ove petarde. Da, upravo petarde koje sam pokazao u prošlom videu. Okej, nije puklo, ne znam što. Samo odletalo u nebo, trebalo da puka, ali očigledno da nije, tako da jebi ga. Ma to samo u nebo pukne ko petarda, tako da to nije ništa. Ajmo sad da vadimo sljedeću da vidimo, znači to je, na redu je vulkan, sad baš našao da duva vetar. Opa, evo ga. Koji spektakl. Koji spektakl ovo bio je. Ovo je super. Au, ima i dima. Ovo je bilo super. Ajmo sad sljedeći da vidimo. Sljedeći na redu je ovo moja custom petarda koju sam pravio. Ne znam kako ću nju da zapalim. Nekako hoću valjda. U majku ti. Opa. Idemo. Trebalo više da pukne, ali nisu se sve izgleda zapalile. Tako da jebi ga. Šta se radi? I ide ova mega petarda. Ujebem ti suncala, 210 puta, pa ovo 210 puta u sekundi je. Jebem ti sunce, šta je ovo? Sad ide petarda vatromet, znači 2 u 1. Čekaj. Opa, idem. Gle, puklo tamo u nebo, ali ovo jako puklo je. Nisam ni uspod uhvatim puca, nisam ni vidio da je pukao. Okej, mislim, ono, vidjeli ste otprilike gde. Znači, kao vatromet. Ode tamo negde. Dobro ovo bilo. Dobro što pada, ladno. Kjoca, znači, evo sad, samo da ga zapalim. Evo ga, evo. Sad ima blic, znači, pazite, sad ide epilepsija. Gle sad. Znači ovo ne puca, ali samo ovako škljoca. Ko ima epilepsiju, žao mi. Okej, ovo baš dugo. Ali dima ima kako hoćeš. Valjda će se ugasi. Evo sad će valjda, otprilike. Trebalo bi. Inače ovo nije ona od 2 minuta. Mislim, evo kako vidim ja na kameri već 1 minut prošao. Evo, pa da, otprilike, skoro 1 minut mu treba. Eto. Tu malo gori i dalje, ne znam da će da pukne, nisam baš siguran, tako da bolje se ne približavam mnogo, ne znam da će da gori ili da će da, mislim već gori, ne znam da će da pukne, pošto sumnjivo mi je ovo nešto. Ajde da vidimo da će se ugasi ili neće, hoće, neće, ipak se to samo, znači zapalilo se, tu to gori kao što možete vidjeti. Znači sad gori cijela a fora i dalje stoji u mjestu, to stoji uspravno kako sam je i stavio. Nije se uopšte pomakla. Znači eto tu samo gori i nema šta više od toga, znači sad idemo do sljedeći. Okej, ovo sad ide dinamitka, ovo moram da budem oprezan, znači... Begaj! Hoće da roknem preko. Ujebote,
Ovo je, znači, dinamitka žešća, dinamitka, ovdje se odzvanja, ovdje sam na terenu, znači, ovo odzvanja baš jako. Znači, čuo sam eho u pozadini, a ujebem ti sunce. Za kraj, znači, imam ovu što pucketa, za kraj, evo, čekaj da vidim gdje mi je fitilj, ne vidim ga, a evo ga. Ajde sad. Evo ga, to je to, sad će da pucketa. Evo. Znači ovo ne mora ni da se dalje mnogo. Što mučno ovo kamere je. Ali ovo roka sine, ovo stvarno 2 minuta, nisu lagali. A ovo nisu štedili na materijalu, ovo i više od 2 minuta, opa. Ovo nisu štedili na materijalu, sine, šta je ovo? Ok, ovo je najbolje do sada.